Олег Александрович Игумнов, главный тренер команды «Металлург» Магнитогорск. Олег Олегович, главный тренер экипы «Динамо» «Металлург». Во-первых, поздравления на сегодняшней игре. А во-вторых, ваши впечатления, какое сотрудничество между городом Смотревско-Паланка, заводом «Гоша» и вашим городом, то есть между командами? Ну, у нас довольно-таки приятельские, дружеские отношения с командой «Молодость». Мы рады сюда приехать уже второй год подряд. Imamo odlične prijateljske odnose sa ekipom mladosti i uvijek nam je drago da dođemo ovde i da se susretnemo sa našim prijateljima. Nam нравится здесь играть с сербскими командами. Это хороший спаринг для моей команды. Mi volimo da igramo protiv srpskih ekipa i to je dobar sparing utakmice za moju ekipu. Što se tiče same ove utakmice, šta može da kaže, kako je sučeljavanje bilo između ove dve ekipe? Da, vaše впечатление по поводу сегодняшнего матча между этими командами? Хорошая игра, как и наша, как и соперника. Добрая игра, как у моей экипы, так и суперничке. Любая команда могла победить, но немножко удача была на стороне хозяина. Могла да победи било кое од екипа, али је мало више срећи било на стране домаћина. Немножко не хватает нам ротации, у меня 4 человека травмированных. Значи, недостаје нам ротација, пошто су нам 4 играча повређена. Думаю, к турниру восстановится, будем получше. Надам се да ће до почетка турнира да се опораве. Скажите, пожалуйста, пару слов о вашей команде. Значит, вы в этом году будете в высшем уровне соревнования, первая лига? Не, у нас вторая суперлига. Да. В том году мы заняли второе место в этой суперлиге. В этом стоит задача занять первое. Да. Ну и по возможности, как будет финансирование, подняться наверх в суперлигу 1. Mi smo u drugoj Superligi Rusije, u ovoj godini smo zauzeli drugo mesto i cilj ekipe da se u narednoj sezoni osvoji prvo mesto i uđe u viši rang. Hvala i želim vam puno uspeha. Spasibo большое, želim vam udaći. Spasibo. Da vstriči. Pa mogu vam reći da dve nedelje pre početka prvenstva da prava provera da li dižemo formu ili ne. Mislim da smo odigrali dobro, što pokazuje ovih 66 poena. Koristili smo malo veći broj igrača u rotaciji. Kao što sam i rekao na onoj konferenciji pre početka lige, probat ćemo Đoleta Vojinovića da otvorimo što više, da Palanka makar dobije na toj poziciji jednog igrača posle duže perioda. On se odlično snašao, jako ovo bila čvrsta odbrana. Mislim da smo dobro odigrali, sad vidjet ću kada gledam utakmicu, sigurno je bilo grešaka što i normalno u ovom periodu. Nama preostaje još taj turnir u Rači u subotu i nedelju, gde učestvuje Plana, Kragujevac i domaćin. I onda tamo onog vikenda, mogu sad slobodno da kažem, u nezgodno vreme nam dolazi ovaj turnir, jer mi nismo računali početak lige da je 29. nego smo računali kao i svake godine početkom oktobra. Te tri utakmice mora dobro da se iskalkulišu da bi sveži uši protiv Aleksinca prvo kolo u Aleksincu. Jer je to nama najbitnija utakmica da bi otvorili prvenstvo. I poraz protiv Aleksinca u prvom kolu ne bi nam nešto, mislim, smeto za nastavak, ali mislim da bi bilo mnogo bolje da se pripremimo da dobijemo tu utakmicu. Oni su se pojačali, dosta dobro, kvalitetno. Potpisali su Rajičevića iz Tamiša, vratio im se Rajičević iz Novog Pazara, to je njihov igrač. Ostao im je 4-5 Bogavac, doveli su Marinkovića Đorđevića, odličnog igrača iz Kruševca na poziciji 3, dva igrača iz Zemunske mladosti, tako da moramo da ih ispratimo kroz ove pripremne utakmice i da budemo mi spremni za to. Ja sam probao da napravim i bolji trening sa Cvetkovićem, prebacio sam ga na 5, da bi Arsić imao neku konkurenciju, da bi se otvorila neka konkurencija u ekipi. Fali nam ovaj Džonlić koji je dobio taj udarac protiv OKK Beograda, bolan, ide na te terapije i sigurno neće još da se priključi ekipi dve nedelje. Što je dosta dobro za malog Đoleta da se njemu otvori i da stvarno hrabro odigra večeras i zadovoljan sam, jer ovi Rusi su fizički i atletski su dobro građeni. Tako da i očekivao sam neku čvrstu i tvrdu borbu. Videlo se da je Janjuš došao da je malo olakšao noge, da je ubacio to što treba, Pera se opustio. Beader Pejić je tu otvorio odličnu utakmicu, posle su mu iskakali na piku jer nisu očekivali da će ubaciti tako lako te dve trojke.
mora budemo zadovoljni do sada, ali ne toliko da poletimo, nego mora da se spremamo i dalje za ono što nas očekuje. Jer nama ove pripremne utakmice se ne pišu nigde. Nama se tek piše ono od 29. i od te utakmice sa Aleksincem. Tako da mirne glave, pametno moramo da se spremamo za tu utakmicu za početak prvenstva. Posebno, da kažem, ne postoji lakši raspored, ali imamo Žarkovo, Zemun, Leskovac kod kuće koji se isto pojača sa 8-9 igrača i imamo plan ovaj na strane. Tako da tom pobedom u Aleksincu bi otvorili tu knjigu mnogo lakše nego to očekujemo. Ja se nadam da će tako i biti. Mora da se spremamo za tu utakmicu i to nam je trenutno najbitnije. Kako komentarišete ovu saradnju sa Rusima? Pa poznan sam od strane uprave kluba i prošle godine kad su oni išli na taj turnir, ali zbog obaveza u reprezentaciji nisam mogao da idem sa njima. Vidim da je ta saradnja odlična i po onim saznanjima koje ja imam, mi bi opet trebali njima da odgovorimo to u maju. To je odlična saradnja, pogotovo što sam kažeš internacionalna, iz ove klince da upoznaju mentalitet ljudi drugačije. Oni su rada narod, mnogo bolji od nas. Ja znam, igrao sam protiv Letonaca i Litvanaca, Australijanaca. Oni mnogo više pridaju značaj u trening, za razliku od nas. Mi smo tu dosta lenji, mi bi što pre na vic, na neku igru, da ne odradimo trening kako treba. I odlično je to, mislim da ta saradnja treba da traje, da možda i u mlađim kategorijama. Mi smo odigrali čak i protiv Borca i Čačka jednu prijateljsku utakmicu, gde i Marko Ivanović rekao da se ta saradnja sa Palankom produbio, mu se svidelo ovaj sama organizacija i sve ovo. Nismo na tom nivou ABA 2 lige, ali bilo bi dobro da uđemo u KLS. Odlična saradnja sa Rusima, vratim se na to. Nadam se da će taj turnir u maju da bude dobro ako mi budemo išli tamo, Bože zdravlja, a mislim da nećemo ovako odgovoriti trećeg dana turnira. Jer mi moramo da se spremamo za Aleksinac i mislim da ćemo u nekom drugom, jer s njima igramo u nedelju završnu tu utakmicu, mislim da ćemo u nekom drugom svetu da odigramo, jer nam je mnogo bitno da ove igrače odmorimo za Aleksinac. Hvala vam još jednom, pa nadam se da će da bude sve u redu.